Kako se postupa sa najstarijim građanima koji žive u staračkim domovima? Zašto su i u vreme pandemije, ali i kasnije, bile zabranjene posete porodica? Slučaj smrti 82-godišnje gospođe sa slomljenim kukom u privatnom staračkom domu na Petlovom brdu potresao je javnost, zbog čega smo u goste pozvali predsednika Udruženja privatnih domova za stare, Radoslava Milovanovića. Dobro jutro, hvala vam što ste naš gost. Dobro jutro. Evo da vas pitam. Dobro jutro i samo bih ja da napravim kratak uvod, a to je da smo mi vas sinoć otkazali, jer gospođa koja je trebala da gostuje sa vama, a to je ćerka preminule žene, nije želela da prosto sedi u istom studiju sa vama. Međutim, jutro smo vas iznenada opet pozvali, jer je ona otkazala gostovanje u našem jutarnjem programu zbog zdravstvenih problema. Da, rekla da je urgentnom centru zbog povišenog pritiska. Ne vidim poseban razlog što sam ja bio problem da budemo zajedno s njom u studiju. Možda je bilo teško, ali prosto mi je bilo važno da našim gledalcima predočim kakva je situacija bila. Zbog čega je takva situacija ispala. Kažite nam, da li je dom na Petlovom brdu član vašeg udruženja? Prvo to da vas pitam. Jes, ta firma ima dva svoja objekta i članovi su godinu i po dana, a postoji inače 12 godina čitavih ta ustanova. Da li je do sada bilo primedbi na njihov rad? Pa znate šta, ako se bavimo Google-ovim recenzijama, za svaki dom vi možete da nađete nekog nezadovoljnog srodnika, jer srodnici uvek imaju prava da iznesu svoje mišljenje. Sad, da li je to ispravno i realno to što se tamo piše, ja nešto baš i ne verujem pre toga. A da li je stizalo vašem udruženju? A našem udruženju ne, nikad. Ne, nikad. Nažalost, ja sam više puta u medijima pokušavao da pozivam građane i srodnike korisnika da se nama obraćaju i sa pitanjima i sa pomoći prilikom rešavanja bilo kakvih problema, pa čak i samog smeštaja, ali naravno i da nama ukažu kad imaju probleme negdje u nekim domovima. Nema toga previše. Kogod nam se obratio bilo kada, mi smo sve probleme rešili. Ima mnogo neznanja. Vi kada prvi put sednete za volan, vi nemate pojma šta je volan, šta je menjač, šta je kvačilo i kočnica. A isto je tako i kada se prvi put srećete sa potrebom da nekog smestite u ustanovu socijalne zaštite, ima mnogo stvari koje vam neće biti jasne. Ne kažem da je iz neznanja došlo do svega ovoga. Nisam ovde došao da nikoga branim, niti da optužujem. Mislim da treba pustiti nadležnim službama da ispitaju stvar. Ja neću da verujem u to da je u jednoj ustanovi koja radi 12 godina došlo do takvih propusta u radu da je neko zbog toga preminuo. Prvo, osoba je jako stara, imala je prelom kuka, to je, zna se iz zdravstva, ljudi iz medicine znaju u kom to smeru ide, da je to obično ovakav događaj kao što je ovaj sada. Hoćete da kažete da se slučajevi tako završavaju? Pa ne, ali vidite, kad pročitate naslov smrt, mistična smrt u domu, pa mislim da je negde, ne daj Bože, u nekoj drugoj ustanovi gde borave mladi, pa onda da se čovjek izopita, evo, šta se stvarno desilo. Ali u domovima se umire svaki dan, pa to su stari i bolesni ljudi. Ali ćerka gospođe je rekla da prelom kuka nije izazivao problem, drugi problem je punjeno zdravlje. Pa to nije realno. Mislim, pitajte, dovedite bilo kog stručnjaka, on će vam reći da to nije realno. Znate šta, možda nije čudno da se u domu za stare dogodi smrt, obzirom da se smeštaju stara lica, ali Snežana tvrdi da joj je majka bila vezana u podrumskoj prostoriji, da nisu hteli da joj daju kontakt, da joj dopole kontakt sa majkom. Što se tiče podrumske prostorije, nisam kompetentan, nisam bio tamo nikad. Imate li neke detalje o cijelom tom slučaju? Ja sam sigurna da ste kontaktirali nekoga od predstavnika tog doma, obzirom da je član udruženja. Mi nismo hteli da se mešamo u tom smislu da mi bilo šta iniciramo, niti da i mi delimo savete tog tipa. Firma je, kažem, ozbiljna, oni imaju svoje pravne zastupnike, siguran sam da imaju apsolutno svu dokumentaciju od prijema pa do samog otpusta. Znači, i prilikom prijema ima anamneza i sestrinska i lekarska. Čuli ste da ta ustanova ima stalno zaposlenog lekara. To znači da se bavi svim aspektima iz oblasti opšte medicine, što znači da postoji dokumentacija. Dokumentacija će da kaže
pretpostavljam da imaju i druge zapise u vidu dnevnih izveštaja šta se sa kojim korisnikom, odnosno pacijentom radilo, jer ovo je pacijent, ovo je daleko od korisnika. Znate, ako je neko imao prelom kuka i nije operisan, mora da se postavi pitanje zašto nije operisan. Obično zato što su osobe dementne. Što se tiče fiksacije ljudi koji imaju prelome, znači postoji humana fiksacija uz adekvatnu potvrdu i nalog lekara da se neko fiksira. To su humani fiksatori preko stomaka da se neko ne bi okretao i dodatno povredio. Jer su to strahovito veliki bolovi. Zašto sedati? Pa zato što morate da nekom ko viče i ko je vidno ugrožen i ko ima, trpi velike bolove, morate da mu date nešto za smirenje i protiv bolova. Jel se slažete sa mnom? Pa to sad sve tako iz vaše priče zvuči. Pa da, ali zato i treba čuti jednu i drugu priču i pustiti ljude da stručne da kažu nešto o tome. Ja razumem i ja ponovo izjavljam saučešće osobi, to je porodici koja je imala taj smrtni slučaj i razumem ih. I imao sam vrlo sličan slučaj u porodici. Moja rođaka je preminula u bolnici posle operacije. Sve je bilo super. Ja sam je video par sati pre upokojenja. Nikom ništa jasno nije bilo. Ona se samo ugasila. Iako je sve išlo u dobrom pravcu. Tako da, život je čudo. Mislim, da je neko maltretiran, da je neko tučen, vezivan, da ima modrice od nekog stiskanja velikog ili neke... Ja neću da verujem u to, zaista ne. Ovo što se tiče drugih stvari, da li je neko bio u nekoj prostoriji ovakvoj ili onakvoj, imaju nadležne službe, inspekcija rada mora podhitno da zaposli veliki broj inspektora, jer ih apsolutno nema, i to treba zvanično reći, da ih nema i da nema dovoljno inspekcijskih nadzora. Još nešto, izvinjavam se, Miloše, moram da kažem. Znači, ko je za sve ovo i kriv ako se bilo šta dokaže? Pa vi kada registrujete auto i odete na tehnički pregled, ako je tehnički auto neispravan, neko vam potpisao da je ispravan, pa i on je odgovoran, ali tako? Znači, svi smo odgovorni. I ta inspekcija koja je dala licencu i ta inspekcija koja nije došla na vreme možda da nešto sagleda, predupredi, a možda se ispostavi da tresla se gora, rodio se miš i do toga ništa nije istina. Spomenuli ste inspekciju. Šta znači vanredna inspekcija koja je naložila ministarstvo? Šta može da se sazna sada posle svega, posle celog dana? Oni mogu da uđu u prostor i da vide gde je zaista osoba boravila. Mogu da vide da li postoji dokumentacija koju su neophodni da vode kao ustanova i socijalni radnik i ostalo osoblje zaposleno tu. Da vide koliki je broj zaposlenih i koliki je broj korisnika u ustanovi, da li se održava higijena prostora, da li ima taj organizovan rad i organizovano obavljanje prema elaboratu koji su predali. Da li će u ceo proces biti umešana i policija? To sve zavisi od stručnih osoba iz ministarstva, ja bih rekao pre ministarstva zdravlja. Ako oni i obdukcija, naravno, ako pokaže bilo kakve sumnje, ja pretpostavljam da hoće. Mada ja generalno ne vidim posebno razlog. Maločas ste rekli da zapravo ste se ogradili od ovog slučaja, da tako kažemo. Pa ne, ne mogu da dajem informacije ako nisam bio na licu mesta. Moje pitanje je samo koja je zapravo glavna svrha udruženja privatnih domova Srbije? Jel komunicirate međusobno? Sada smo u zadnje vreme bili sprečeni da komuniciramo na nekim javnim skupovima. Ranije smo održavali 2 do 4 skupštine gde se pojavljivala velika količina ljudi, to je veliki broj ljudi. Koji domovi ulaze u udruženje? Pretpostavljam da moraju neke kriterijume da... Pa svako ko dobije licencu ima prava da se učlani. Znači, pre dobijanja licence mi se trudimo da kao udruženje... Prođe tehnički pregled. Pa da, da prođe tehnički pregled. Koliko je domova u vašu... Oko 170 od 240. Pa skoro svi, da kažem, ima tu ljudi koji su još možda malo nepoverljivi ili su nedovoljno veliki pa im misle da im možda mi nismo i neophodni. Udruženje što radi, ono radi za apsolutno sve domove, čak i za one koji nisu članovi. Mi uopšte to ne stavljamo na kantar. Ja i kada dođem i u medije ili bilo koji sastanak da zakažemo sa bilo kojim ministarstvom, mi pričamo u ime svih, jer sve ono što radimo je za interes svih nas. Pre svega korisnika. Mi želimo da povećamo kvalitet usluga u domovima. Mi se ne plašimo nikakvih inspekcija, mi ih zovemo. Mi udruženim snagama, ne samo inspekcija socijalne zaštite, nego i rada, i poreska, i tržišna, mi hoćemo da nas oni edukuju i uče, a ne da nas kažnjavaju. Neka nas i kazne, ali nek nas nauče. Pa onda ta kazna ništa ne znači.